Dobar dan i dobrodošli u gradski podcast sa Kokijem. Verovatno se pitate zašto baš ja, vrlo je jasan odgovor. Već duži niz godina postojim na društvenim mrežama kao najuticajnija osoba u Srbiji i regionu i logično je da imam i svoj podcast. Družit ćete se sa mnom svake druge srede, ja ću vas naravno o svemu tome obaveštavati. Biće mnogo zanimljivih gostiju, mnogo dobrih tema i da plačemo i da se smejemo, igramo, plešemo, sve radimo. Tako da želim da ovaj podcast počne u savršeno dobroj energiji, zato je večeras tu moja gošća Ena Popov. Ena, dobar dan. Dobar dan i dobrodošla u moj prvi podcast. Izuzetno sam počastovana što sam ja prvi gost. I rekao si mi dok se kamere nisu upalile, da si ti čak prvo i pala na pamet da bi me zvao. Znači nisam neki drugi tamo izbor, nego sam prvi izbor. Da, nisi šesta zvezda Granda, nego prva. Molim lepo. Tako da, hvala lepo na pozivu. Tek ću sada da još budem otvorenija nego što sam planirala. Jo, pa baš mi je drago. Znaju svi, ti dobro znaš koliko sam ja pozitivan i nasmejan i koliko volim da je sve vedro, pozitivno i spontano, što je realno i najvažnije, tako će i ovo da funkcioniše. Videla si, nemam neku posebnu pripremu, nešto se posebno nisam vežbao dok se nisu uključile kamere, nego sam se fokusirao na tebe kao gosta, u smislu da te pitam, pogledaj šta je ovde pitanja. Ovo je ludilo. Ima si materijala. Pa kad ti je biografija prevelika, to da si neka od juče, pa sad dva pitanja i ćao, ovo možemo da pričamo tri dana, ali nećemo. Pa dobro, ovo je onda faktički prva epizoda. Prva epizoda, da, prva epizoda. Za šest meseci druga. Kao stvari, ova će trajati dva sata. Nastavcima, da. Da, prva sezona. Da, prva sezona. Svakako da je ova prva sezona. Ena, 9. oktobra si rođena, vaga u horoskopu. Vaga je jako specifičan znak, jako specifičan. Meni vage manje više prijaju, ali si jako vedra i pozitivna, a što nije baš za vagu. Vage umeju da mrače. To mi je podznak. A ovo da li je podznak? Lav. Lav? A, pa da, to je onda ludilo. Da, evo je. Lavica. Vidiš, lavica. To nije od vage. Postojiš preko 20 godina. Da. Znači, pevaš. Ja mi je to čudno kada pevaš. Se kaže, ali da. Da. To što ja mislim nekako da ja imam 20 godina. Ali, dobro. Pevaš, plešeš, igraš, glumiš, voditeljka, sve si. Da. Znači sve, nema gde te nije bilo, u kojoj branši. Moje prvo pitanje za tebe danas, onako da probijemo led, možda je kliše, možda ćeš očekivati, zašto baš javni posao? Kad sam bila još dete u školi osnovnoj, još kod učiteljice, kad je trebalo otprilike neka prva priredba da se priredi za roditelje, koji je to prvi, drugi razred, učiteljica je izabrala mene da ja budem voditelj te prirode, priredbe, pa da ja i glumim u toj predstavi. I pevaš, igraš. Pa lepo i peva, ajde da otpeva. Tako da je od malena tako bilo, to se nastavilo i ona od petog kod profesora u horu, bila sam solista, profesorica srpskog mi je uvek davala ulogu da sam ja voditelj i uloge u predstavama. Mene su, eto, prepoznali i oni i meni je to bilo prirodno da sam na sceni. Ja potpuno nisam, evo sad u stvari kad razmislim od malena, ni zamišljala da bi ja nešto drugo radila, jer je meni to bilo nešto što prirodno radim. Ovo je samo dalje sve što je bilo nadogradnja na to, odnosno sve to isto, samo malo na većem nivou. Da. Eto. Ti si kao i ja, isto. Ja sam bio uvređen da nisam voditelj neke predstave i priredbe u školi. Bukvalno meni to bilo uvreda života. Kao, ja ne vodim priredbu, pa kao neću onda ni da učestvujem. Da. A pa tako su se drugi vređali zbog priredbe. Kao, evo je ova. Da, evo, opet smaračica. Ona zna, baš da glumi, da. Jeste. Ali, kaže, mene su birali profesori, nisam ja to. Očigledno si imala te X faktor, što se danas kaže X faktor. A u stvari je to talent, prosto talent, neko je dobro, za kamerom, talent, neko nije. Talent i taj X faktor ili neka harizma, da kažemo, po meni su dve različite stvari, jer stvarno i svedoci smo, postoje izuzetno talentovane žene koje pevaju i muškarci i glume i sve, ali prosto te, nema me te da ti ostane prikovan pogled za njih ili da čuješ šta imaju da kažu ili da otpevaju. Konstatuješ da je to divan glas, da to jako lepo zvuči,
ali ništa te pretjerano ne interesuje oko toga, da. Tako da talenat i harizmu bih ja razvojila. Sad si dugo već u voditeljskom poslu, da. Dugi niz godina unazad, na RTV Vojvodini. Da, to je i prvo i počelo od 2000. godine na toj audiciji gde sam bila na RTV-u na kojem i danas radim. Tamo su me odabrali na audiciji i odmah sam radila emisiju uživo sa 14 godina. Da, tako sjajno. Da od 2000. do 2024. promenila sam par televizija, sada sam opet u kući već od 2016. Tako je. Sam tamo, dakle sam i potekla. Sjajno. Pa da. Sa tolikim iskustvom, da li ja imam tremu sad ili ne? Možda provališ. Mislim da nemaš tremu, možda si u najavi imao malo, ali u razgovoru mi je delo... Najavu ćemo snimiti ponovo. Kao ponovo na kraju. To neće primetiti gledaoci, to neće. Je moje oštro oko primetio. Više si pozitivno uzbuđen, da kažem tako. Jesam jako uzbuđen, da. Bukvalno preuzbuđen. Onako lepo ti je. Jako sam ovo da. Dugo čekao, pa, da, jako mi je ovo zabavno. A to je jako lepo. Jako imam lepo. Razne ideje i stvarno želim da se sve ostvari i... da se vratimo sad na tebe, jer ja o sebi ako budem pričao, kao to je još 3 dana. Dobro, hoćeš da ja počnem tebi pitanja da postavljam. Da se brzo da bude zamenim, u Koki. Da menjaj natpisana. Da, evo moj gost je Koki, kao što možete vidjeti iznad njegove glave. Pevala si. Da. Imala si album. Ja sam ovdje čak i zapisao da je to bilo 2006. godine, album. Jel tako? 6. Da, 2008. Da. Prvo da. Od mene, tako se zvao. Tako je, tako je. Nego, u okviru Granda. Nego gledam kad je naivna, 2007. izašla. Nije ni važno, dobro. Nije ni važno. Znači, pevala si. U to, umeđu vremenu, znači, bila voditeljka, pevačica, sad opet voditeljka. Mm-hmm. Pevačica ili voditeljka? Je ti žao što nisi nastavila da pevaš? Meni je žao. Ja sam obožavao. No. Češ da opevam? Uvijek ti opevam pesmu. Moj gost će opevati. Ne, ja bit ću samo za tebe. A ove nove generacije možda to ne znaju. Kako ne sači... znaš ti šta meni šalju svakog vikenda, mi šalju naivnu zašto iz raznih klubova. Znaš, ono, i iz dijaspore. I kod nas buda se sluša. Planetarno popularno. Da, ma to je, ma iz Las Vegasa mi šalju. To je. Šalim se. Uglavnom, znaš kako, nisam ja u pevanju ni uradila ni pokazala ono što sam, što bih ja u stvari mogla da iznesem. I žao mi je što u tom smislu nisam onako pun potencijal tu ostvarila, pa da sam onda rekla tome zdravo, nego sam prekinula zato što mi se smučilo sve to. Ti si prekinula kad si bila najpopularnija. Da, prekinula sam zato što mi se to sve smučilo, a nisam došla do svog punog potencijala. Danas ovom glavom to shvatam, tada nisam ni uviđala. A što to. Ti se smučila? I jako mi je bilo naporno. Non stop sam bila u žutoj štampi, non stop su bili grozni tekstovi u meni. Nisam mogla da iznesem sve to, a pogotovo što se tiče samog posla mi je bilo naporno ta putovanja, pevanja, zamena, ono, dan za noć, bioritam mi se potpuno poremeti. Znaš, non stop, tako si u toj nekoj mašini, hoćeš tići kasniti emisije, trči, gosi, gost si, ne gosi. Pa i gosi. Pa i gol si. I gola si na nastavljima kao... To je bilo malo. Gosi. Tako da je bilo, eto, i gosi. Sve to bi meni bilo, onako, bilo je mnogo toga za kratko vrijeme, valjda mi se nakupilo i ja sam rekao, više ne mogu da radim i ne želim. Volela bih jako da se nekada u budućnosti napravi neki projekat koji bi možda... mene je prikazao na sceni u tom smislu pevanja, igranja, pokreta, svega toga što ja nisam uradila do sada. Da. Ali u stvari sam ja shvatila, meni se sviđa scena. Meni se ne sviđa da idem da... Pa čak mi to nekad bilo u redu kad mi je moment da idem da pevam drugima. Ili sada, na primjer, kad smo nekim proslavama nešto, naravno da mi naravno svi ustavim da mikrofon u ruke i pevaj. Ali to mi nekako prije da zabavljam ljude koje volim, da vidim da im je lepo i sve to. A ovo mi nije bilo nešto, znaš, i to me... Sad sam pratio i spomenula si te ružne komentare u medijima. Ta toliko društvene mreže ni nisu bile popularne. Tu postao Facebook nešto malo, ali... Ja pre toga nastala, i nije, nije da, bilo. Nije bilo. Ali generalno sad je to glavna tema i jako ljude
pogađaju i ne mogu da se susretnu više, ne mogu da izdrže taj pritisak ako uplavaju to da su TikToker, influenceri i svašta nešto, ne mogu da se nose sa tim negativnim komentarima. Ja lično nikada nisam imao problem sa tim, nemam ja nešto mnogo negativnih komentara, ali dešao se meni to, nikad nije pogađao da neko napiše da si klempav, debeo, ne znam, gadan, to, meni je to glup kao... Da. Koga boli uvo, da li si ti glup ili nisi? Da li tebe u tom momentu pogađalo? To, mislim, realno si bila mlada. Bila tako sam da... mlada, žensko sam, da. Naš, lomljiva sam nekako bila. Na... Povredite kad ti neko, evo, ne znam, ko zna, jao što se ugojila, jao što je debela, na primjer. A ti da, si da, ono mlad, si osjetljiv, si ti ono kod kuće jedeš, ne znam, zelenu salatu 6 mjeseci i ne možeš više smršati, ono tvoje telo to ne podržava, ne, i dalje je debela. Znaš, ono kao, ljudi moji. Ja bih gladna i debela. Znaš, ne, a nema, kao, i onda ja kad pogledam te svoje slike, od tada kaže, majko moja, da mi ovog tela sad, bilo bi golci. I kao, slobodno me vređajte, kao. Da, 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 išla bi stvarno gola po ulici, znaš, kao, vređajte me, nije problem. To je to, to je to. Šalim se, ali, na primjer to, pa da onda za emotivni život, znaš, pa onda mnogo priča je bilo da sam bila na nekim mestima, bila s nekim ljudima dok sam ja sedela kod kuće. Onda, znaš, to se tako prenosilo ljudi, znaš, i onda ti lepi ti se neke etikete i počinje da o tebi vlada neko opšte mišljenje, razmišljenje, sve ono što ti ne da ne želiš da budeš i ne radiš to da, da bi to bio, nego ono kao potpuno neka paralelna realnost, da, znaš, da. I zato to kad si mlad i kad stasavaš tako u sve to, ume da bude baš bolno. Pa ispajali su te sa raznim muškarcima. Ma da, ja... Jesi bila stvarno. Sa pevačem nekim, da niko ne zna. Sad to što ću reći. Meni su pevači najneseksi zanimanje sa muškarca. A stvarno. Znači, ne da nisam bila sa znači, pevačem. Znači, definitivno nisi bila sa pevačem. Definitivno. I uopšte ne mislim, kako kažem, da sad se pevači ne uvrede ako budu gledati, ne mislim u lošem smislu, meni to nije. Da, ja, ja volim, ne znam, kad se, evo, ko moj suprug, znaš, kad ima neki svoj posao, kad nešto, meni na primjer to privlaču kod muškarca, meni, ja nekako trebujem zabavljač, a moj muškarac ne. Tako je, eto, tako nekako, je. Tako su podeljene uloge. Pa, generalno ti svoju porodicu ni, ne eksponiraš, da. Apsolutno se ništa ni ne zna, tvoj muž se bavi nekim potpuno drugačijim da, poslom da. I što je meni super, nije da sad ti to kriješ, nego jednostavno čovjek nije iz javnog života da, i to je da, super. Da, da. Decu ne smije, ok, mi se pratimo na mrežama, da ti si sve obrisala s Instagrama. Jesam. Obrisala s Instagrama, vratila si ali nula slika. Pa da imam 3. Pa što? Što 3 slike? Pa, u eri Instagrama. Žena poznata zato. Sa 3 slike. E, baš zato. Zato da, ne, da ti nešto pali. Oči kada ti nešto pali u glavi. Da, možda ne. Možda ja previše metabolišem i onda kad mi pukne film sve sečem. Tako sam ja tu Instagram karijeru sam ocekla ko pevanje. Vidim. Znaš šta, bilo mi je stvarno u jednom momentu, kad sam ga isključila, da 1. januara ustala sam ujutro i sve. Ne, potpuno sam u stvari bila deaktivirala Instagram, nisam ga imala jedno mjesec dana. I onda kad sam vratila, ajde kao sad to nešto ja stidljivo postujem. Stidljivo. Stidljivo. Znaš šta, i bilo je tu mnogo sadržaja koji sam ja godinama objavljivala, ja Instagram imam 2010. godine, znaš, bilo je tu nekog nepotrebnog sad sadržaja. Da, onda da. Sam uhvatila sebe, znaš kako mi stižu notifikacije, sve to je malo, pa mi je telefon u ruci, pa malo, pa mi vuče pažnju Instagram, pa onda, znaš, kad mi je već tu, onda je uzem i kao, a vidi ovo, aha, ne, vidi koliki bio tamo, ja da, vidi da, da, ovo, da. Vidi ono, vidi ono, i samo odjednom vidim da ja to vrtim i da potpuno sam u telefonu, ja sam rekao, ne, sad idemo čišćenje. I nepotrebnog sadržaja sa nepotrebnim ljudima. Ma ne, a ne interesuje me 90%. Pa da, pa to tako ide. E, zato me iznerviralo, kao sad ja trošim vreme, neki 30 sekundi da odgledam nešto što me uopšte ne interesuje, me što sam uzela i, na primjer, pročitala 3 rečenice nečega što me stvarno zanima. Znaš kako to kod nas ide, obrisala se s Instagrama, nestala, nešto se desilo. Aha, razvodi se. Ima momka. Da. Znaš kao, ima momka, razvodi se. Onda bi stavio sliku.
Mislim, kad bi bio neki, našla bi nekog da se ponosim, ne bi ja to krila. I da. Onda bi stavila to da pa, se vidi. Pa, realno, to je i ružno, da sad kao izabereš tog nekog drugog, okej, okay, bože, ljudi se razvode, spajaju i svašta, izabereš tog nekog drugog i onda ga kao kriješ. Pa meni to baš i nije, nije mi fair. Ja razumijem da mogu ljudi da se kriju u nekim početcima. Da. Znaš, sada dok možda još nije to sve se užljebilo kako da. Da, da, da. Ali, ne znam, ne znam uopšte što kri... Mislim, dobro, ovaj, kod mene je sve otvorena knjiga, valjda znaš, znaš šta je to u stvari? Pa sviđa, nema šta da kriješ. E, nema šta da kriješ, nema zakulisnih radnji, znaš, da, niko se ne bavi mučnim radnjama da bi se krio i ostalo i onda, znaš. A znaš šta me interese isto? Da li ima nešto, znači, u prošlosti ili dobra. Sada, generalno, što te baš onako, pogotovo u prošlosti, pogodio neki naslov, da su baš nešto napisali... Odvratno, da kažeš, stvarno ovo nema veze s mozgom. Dosta tih naslova nema veze s mozgom, a tako sva, a, uzmete, ili ima neka arhiva svega toga, sve pročitate, te, ti naslovi. Šalim se. A, bio je jedan stvarno koji onako, ne znam, ne postoji ni koren te priče, pa da se o, ono, nasadi sad dalje o mašta o, autora teksta. A to je bilo nešto da sam svog bivšeg momka ucenjivala lažnom trudnoćom, tako nešto. Ja, mislim da bi mi bili zajedno. Sad ti to smiješno, jel da? Jo, ne, evo, malo sam se naježila i dalje. Toliko, to, a prijatno mi je. Da, tako malo sam se naježila i dalje, koliko mi je to sve grozno, da. Znaš. Pa si bar dobila pare. Kao neke. Na sudu jesam. Dobro, to je, išla si znači na sudove. A sam dao humanitarne svrhe. Aha. Jednom samo za taj jednom. Tekst. Jednom? Stvarno? Da. Pa eto, to nisam znao. Da. Pa nisam eto tako pričala o tome, za, nema potrebe, znaš, sve te grozne stvari. Pa nek se tužila. Samo da se to da. Završi i da nemamo više s tim. Sad kad ti postavim sledeće pitanje, ide tužba. Šalim. Postavi da imam ovaj dokaz. Da. Pa baš mi fali malo parica, oni ajde, radi, čujmo. Oni rade u moju korist, ne u tvoju. Čujmo pitanje, pa snimit ću ja moj telefon, da ne možete da telefon, izbišete. Oduzeli su ti ga na ulazu. Slušamo pitanje. Hvala ti. Da. Šta ti najveći izazov u poslu voditelja? Ja... Jako zabavno pitanje. Viš kako brzo promenim temu, da. Kao ovo pitanje koje sam hteo u stvari da preškavam. Ne, šalim se, sve me pita, ništa nije sporno. Ej, znaš šta mi je palo na pamet isto neki dan? Da. Ti si čak u jednom periodu i bila, možemo reći, kao i dizajnerka. Ti si imala svoj brand, mm-hmm. kupaći kostimi. Mm-hmm. Šta se sa tim dešava? Zašto to više ne postoji? Desilo ne postoji? Se da su me prebacili peperčini, u... Izvini, peperončini, peperončini. E, znam da je tako nešto, ja sam blizu. Da, desilo se da su me prebacili u informativni program, uh-huh. a to znači da kad si u zabavnom programu u našoj programskoj šemi postoji letnja pauza. Uh-huh. Informativni program ne postoji letnja pauza zato što svaki dan radiš i svaki dan si uživo pred kamerom. I ja dok sam bila u zabavnom programu, ja sam imala tu, što se kaže, letnju pauzu uh-huh. od snimanja i onda sam mogla apsolutno i potpuno se posvetim tom brendu jer je bila tada i sezona kupaći kostima. Tako da sam imala prosto vremena da tome budem posvećena, da to radi, da se razvije i stvarno išla u dobrom smeru. Da, izuzetno. Sećam se to. Koliko godina imao toga? 2014. sam osnovala taj brand, to, a radio je, sad ću ti reći, pa nešto malo i oko, posle COVID-a možda smo završili, jer nisam imala vremena više, ja to prosto da. Zato, od televizije nisam imala vremena. Da. Ne možeš sve da postaviš. Da, a šta je te bilo interesantno? Tim sam se sve sama bavila, znaš. Greška je možda što nisam sav taj fokus usmerila na taj posao, pa da razvijem kao brend u smislu da možda i zaposlim neke ljude i da se oni mogu baviti time u mom odsustvu. A ja da, sam da. Sve sama radila, da, znaš. Da, da. To je više počelo stvarno onako naivno kao neki hobi, nisam ja znala će to zaživeti. Ali tako. Ti kad pogledaš ko je u to vreme, znači pre 10 godina, imao ideju da radi kupaći. Bila je jedna isto devojka iz Novog Sada, nas dve smo bile jedine u Srbiji. Nisam iskreno znao, da. Znam da si ti bila prva kao sa kupaćim i meni bilo jedine, mega strava zato što je drugačije i to je ono što te istaklo u tom periodu i verujem da je to bilo interesantno, znam da si ti kačila dosta i na mreže i sve i ja to nestalo odjednom. Pa da, vidiš je tako malo sve. Pa bolje se vratila za Zvezde Granda.
Da pevala. Da, da vodim ili da pevam? Da pevaš. Da pevam. Ne, da vodim, da pevam. Mogu si biti u žiriju, čoveče. U svom kupaćem. U svom kupaćem, naravno. Mogu si biti u žiriju. Ti bi realno mogla i da budeš žiri. Ja bi mogla. Ja ne znam zašto meni niko nikad nije zvao u žiri, to bi bilo jako zabavno. Evo, apel za Sašu Popovića. Kogod zovite u žiri. Ova kamera. Stvarno, ja bih bila tako da u žiri pritom izuzetno dobro čujem. Mi kad gledamo one talent show, suprug moj i ja volimo ono, Amerika ima talent, Britanija ima talent i tako dalje. I na primjer kad neko nešto peva, ja Nenadu kažem, e vidiš sad ovo, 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 i kad krenu komentari tih ljudi, oni sve isto kažu. Pa da. Kaže, Nenad, kako si tako pa čuo? Pa to je osjećaj. A ja čujem jako dobro. Da, da, osjećaj. Pa evo sad kad bi podvuka crtu, mislim, realno to nije tvoj deo posla, ali si bila u tome, kad bi podvuka crtu između Zvezdi Granda pre, u tvoje vrijeme, i sada, se puno promijenila. Nisam gledala. A, nisi gledala. Poenta je što nisam gledala i ja ne gledam televizor. Uopšte. Žena s televizora ne gleda televizor. Ne, ne gledam uopšte televizor. Meni je dovoljno informacija to što ja uradim na poslu i eto, to je, zadovoljena mi je potreba za zemnom dozom informacije. Ne gleda televizor da. I ugasila bila mreže, očigledno se neki frik teški. To je ono što nisam ni znao o tebi, u stvari. Da, pa ne zato što... A mislio sam da svašta znam. Da, ja kao malo jesam u svemu tome, a malo onda ono, me zadovolji da budem otprilike u prirodi, u Crnoj Gori, kod suprugog dede, u kući gde nema ni struje, ni ništa i... 3 dana tako da živim i to mi prelep. Jako prijada. Ja 100 puta sam pomišljao kao tako bi se pokupio kao negdje otišao i čutao. I to je tako lepo, šetiš se tom šumom. Ono ustaneš ujutru, hvala Bogu, 3 ona ogromna bureta rakije. To je to. Što ti nisam pripremio za danas ujutru, ni čašicu. Ustaneš ujutru, vidi, odemo, kupimo sir kod komšinice koja ono, a komšinica ti je ono 2 kilometra, znaš, da, da, dalje. Da, da. Kupimo sir domaći, umesimo hleb, rakijica, kafa, ceo dan, znaš ono... Nema šminke, knjigica. Nema garderobe, nema ničega. Mada. Da, eto, to je u stvari veke. Sjajno. Pa u nekoj budućnosti, nikad se ne zna, da. Pokupiš se, odeš, decu ostaviš u gradu, odrasle su, kad porastu i ćao, ti ideš. Ako me to bude... Tad radilo. Da, možda budemo ono poludela pa onda na Instagramu. Prema, devojke ponovo, uživaju. Ponovo kupaći, da. Ali se ti slikaš. Da, normalno. No, kako drugačije. Posao voditelja jeste težak i stvarno sada svako radi kao voditelj i nekako da. To mi se da li izašli iz realitija, da li izašli iz pevanja, odakle kod influenceri, evo na primjer ja... Nije moj deo posla, ali sam kao preuzeo podcast i da radim to. Kako se tebi to čini? Da li smatraš da za voditelja stvarno treba da je osoba školovana za voditelja ili je to prosto talent? Slobodno reci onako kako misliš. Prvo, ako biti školovan za voditelja, ti bi trebalo da budeš novinar, je li tako? Tako je. Znam ljude koji su završili novinarstvo i koji prosto pred kamerom nisu dobri. Sjajni su da istraže priču, da napišu priču, pred kamerom nema onog što smo rekli da je lepljivo, da te zanima, da. ne znaju pred kamerom. Isto kao što je neki možda sjajan student prava, jel tako, poželeo da, na primjer, pravi kuhinje, jel? I ceo život radi kuhinje i sjajanje u tome. Da, nekog da, briga da, da. Što je on advokat. Da, da, da. Da. Kad to faktički nije njegovo zanimanje. Da. E, ja samo mislim da bi trebalo da se bavimo onome u čemu smo dobri. Potpuno je nebitno šta smo završili, da li smo školovani za to. A ti, tokom svog puta, ukoliko si otvoren za napredovanje, svaki dan možeš da učiš. Ja na televiziju kad uđem, ja svaki dan učim od svojih kolega. Jednu stvar da pokupim, učim. Jedna sugestija kad mi se kaže, ispravim to sledeći put u narednoj emisiji, već je bolje. Znači, moraš kupiti znanje. Da. I moraš biti otvoren za to. Da. Voditelji danas ima naravno i dalje sjajnih. A ima i katastrofa. Mislim, evo, znam ja. Ima nekih što uopšte ne znam. Ne znam ni što on niko hoće da rade. Ne znam čemu služi. Ja ne znam što, ali ja ne razumem što oni to hoće da rade. Razumeš? Pa kao misle, to je to. Kao. To je kao da ja ne znam, jako bi sad voljela ja da radim tretmane lica nekome.
kozmetičarka. I sad uzmem i ono, znaš, ono, noktima ga izgrebem. Nadri lekarstvo. Da, imamo i toga, da. Pa kako da ne? Da. I sad, znaš, ono, iscepkam ga noktima, ono, sve to je ono, osoba bude, ono, u panici i stravije, ja kao, ali ja volim. Da, ne. Pa mislim, nemoj. Znaš, nemojte da radiš, budi svestan da si ono osakati osobu, nemoj. E, to mi isto tako i ovo, kao ne vidiš da se ne izražavaš kako bi trebalo, ne vidiš da nemaš dobar odnos sa kamerom, jel ne vidiš da nemaš vokabular za početak, da, bogat da bi mogao da sročiš rečenicu. Ne vidiš da ne znaš šta da pitaš gosta, ali ne znam. Ali ljudi su toliko željni da kao budu u javnom poslu. A valjda samo da bi bili na televiziji. Ja ali zašto to tako svi ne žele kao? Ne, ja to ne znam. Ja uopšte, na primjer, ja se televizijom uopšte ne bavim iz tih pobuda. Da. To jeste poenta. Jer da je meni bila važna popularnost, isključivo samo popularnost, ja bi, vidi, držala bi to pevanje, ne bi ga puštala, da, samo da idem, samo da... Mene uopšte, ja volim svoj posao, zato što ja volim svoj posao, a to što sam izložena javnosti je posledica. Kao što kad neko ode u kancelariju i radi posao, na primjer, koji nije izložen kameri, njega znaju njegov kolektiv, je li tako? Tako je. E, mene zna moj kolektiv i ljudi koji to gledaju. Tako znači, to je posledica onoga što ja volim da radim. A nije mi motiv to što sam, će mene neko videti. Da, da. A kako bi savjetovala svoju decu? Ne palim se na popularnost, decu? Palim se na sam taj posao. A kako bi savjetovala svoju decu u budućnosti, da, ako žele da se bave javnim poslom, ili da nemojte, to bolje nešto ne, drugo? Ne, ja bi im savjetovala da rade što, ono što, u čemu će uživati i zbog čega će biti srećne, što da, god to bilo. Da, to je realno najvažnije. Da. Pa najvažnije, pa što ćeš ići da radiš nešto što ne voliš i u čemu ne uživaš? Da ono svako jutro kad ustaneš imaš onaj grč u stomaku, tako kad ideš bi, na Bože, posao, ti ne znaš da si došao, pošao. Ma ne, samo da, treba raditi u životu. Ja zato i ovo i radim, zato što volim to što radim. Da, i što je u stvari opet, zato te ispunjava i zato si tako vesela i na tebi se, mislim, realno je težak to posao. Ti si izlažeš javnosti i dolaziš na televiziju. Nije ti uvijek dan, čoveče. Nije. Razumeš, loše ti. Niko ne zna da li si ti prije podne plakala i bila boga piti zbog čega tužna, e, ali, znaš, a uveče moraš lepo, da vodiš ovakvu emisiju. A znaš, ti znaš šta je lepo kod tog posla? Što mi se dešava da kad mi možda i nije neki dan, ja izađem iz studija raspoloženija nego što sam ušla, zato što mi je prijalo to što sam radila. Da. I to mi bude kao neka mala terapija, da. A kaži mi, s obzirom, opet se ja vratim na društvene mreže, jer to je uvek tema, ok, pogasila si sve, sad si se vratila, da li ima neko, šta ti generalno pratiš na mrežama, šta je tebi onako interesantno, da kažeš, Bože, što je ovaj profil dobro, što je, da li je to kuvanje, da li je to uređenje stanova, šta tebe onako interesuje? Ima dosta sadržaja, stvarno, ima i kuvanja, ima i lepote, ima i nekih duhovitih i zanimljivih ljudi, to su mi zabavni, ono, pa ne znam, ako pogledam klip, nasmejem se tog dana, ima i informativnog sadržaja da bi bila u toku sa informacijama koje su mi potrebne za emisiju, jer mi radimo na dnevnom nivou, tako da stvarno širok je spektar tema koje me zanimaju. Jesu toksične mreže po tebi? Postale. Pa ja su Više me je počelo iritirati što je to postao kao jedan, to je pre bilo 90-ih, baš sam gledala i dokumentarac o toj jednoj Italijanki koja je tu briljirala sa tim TV prodajom. E, kao TV prodaja, znaš, ovo je sad Instagram prodaja. Da. E, to je meni, ajmo ljudi, ne moramo svaki dan objaviti Reels. Jaj, baš jedite ovu čokoladu, vidi što imamo strava maramice za vešo, izlače boju, baš lepo. Evo pijem kafu iz ovog aparata. Znaš, okej, svi rade, sve mi je jasno i trebaju da postoje influencer, ima sjajnih influencera. Ali ajde, ono, ima ljudi koji samo isključivo rade reklamu svaki dan. Znači, ne vidim sadržaj, ne znam, bio sam s drugaricom na kafi, neka tema, nešto, da, ili kad ti imaš dramu u automobilu, kad pričaš. Ne, sve reklama. Da. Ja, evo, ja se bavim tim poslom, pa ću se nadovezati na tebe. Da li ikog više u životu interesuje nečija jutarnja rutina, večernja rutina? Da li nekog to zanima? Ja ne mogu da poverujem. A ja mislim da se ljudi... ja se iznenadim šta sve ljude zanima. Meni je ja nenormalno. Ili kao, pakujem se za jedan dan putovanja i ja nosim to. Pa,
da li to neko... Pa ne nosim interesu. Šta meni treba. Ali mene ne interesuje šta ti nosi. Da. Da. Nećeš ti meni pomoći kao... I to znaš šta nose. Maramice, žena, maramice za skidanje šminke, onu kao toaletnu vodu, to kako se zove, to micelarnu. Četkic, ko snime ovu četkicu za zube i pastu. Da li ste vi normalni? Pa naravno da nosiš četkicu i pastu za zube. Ali od bambusa. Da, da, ovoga. Sa ovim ja. Nitima od ovog aktivnog ulja. Da, te meni... Tako to nešto mora biti. Bukavno je to neverovatno. Da li stvarno kao to nekog i dalje zanima da neko ne kaže, e, to i to? Ne znam, meni dosta stvari na društvenim mrežama nije jasno, ima toliko profila koji, i ljudi koji su meni potpuno nezanimljivi i koji prave totalni cirkus od sebe. Pa lako je tebi kad imaš puno talenata. A znam ali, znaš šta je, ti praviš potpuni cirkus od sebe, nezanimljivo je, čak me onako, onako malo me sramotica od tog humora i svega, ne, 200.000 pratilaca, milijardu komentara, da. Legendo. Legendo, care, da. Care, ma jeftin ti humor. Meni ja nasmeješ puta... čim ustanem. Da, ja sam 100 puta rekao za tako te neke profile, meni je to jeftin humor i tužno mi je što tu ima 1000 nešto komentara, tako, da. Onda ja pomislim, vidiš da ljude to bože, zanima. Ljudi nisu normalni. A ljudi to onda zanima. Ja pomislim, možda i ja nisam realno normalan. Dobro. Očigledno, ako se to meni, ja da. Sam onda u manjini, da se to meni ne sviđa. A da. A evo i tebi. A dobro, ali treba biti kompliment da si u manjini. Da. Da nisi deo stada. Da, očigledno. Očigledno. Ili ima neki talenat koji imaš, a da, znači, da to nismo vidjeli, da li je to moguće? Skloni mikrofon. Ima. Pa, mislim, hoćeš ga sad ima, pokazati. Ima, ima. Ni slučajno. Ja nisam osmislen. Nisam ni ja. Vrlo sam jednosmislen. Ovo je stvarno zvučalo. Kaj, ima neki talent koji pa nisi ima. Pokazala? Pa imam, ali nije za pokazivanje. Imam pesmu. Imam, imam. Sad šalo na stranu. To je ono što smo pričali. Hoćeš da stavljamo mikrofon da pokažeš ili igranje? Šta? Ne, to ne mogu ja to pokazati. Ne mogu ja to pokazati zato što je upravo to ono što sam ti rekla. Volela bih da imam neki svoj show gde bih mogla da igram onako kako stvarno mogu da igram, da pevam onako kako stvarno Kolo. Mogu da pevam. Ili play sam. Ne, da i to bude ono neki spektakl, ono, naš mali Las Vegas. Eto, to je nešto što... Ja u stvari nikada nisam pokazala publici do kraja ni koje su moje glasovne mogućnosti, ni koje su moje igračke sposobnosti. Ja bih to tako vela nekako da uvežem u jedno, možda čak i voditeljstvo, tako. To nešto je nešto što imaš nisam vremena. Pokazala. Imaš ma ba, 37 godina. Jo, Ana, ko Susan Boyle. Šta ima veze? Se pojavim. Sad iz početka sam. Sigla sam. Iz početka se. Znaš kako, nikad nije kasno. Ima toliko ljudi koji su se pojavili posle 40. Ima i emisija za mene. Da, ima i emisija. Ali generalno imaš ljudi koji su se posle 40. Pojavili pa napravili wow. Da, kažem ti, to je nešto što ja nisam u stvari nikad. Ja ne, mislim da sam publici nas, što se tiče scene, ne pričam što se tiče voditeljstva, pokazala svojih 15-20%. Ja želim sad da ti pokazuješ. Ja baš mogu, jako mnogo, da i to me nervira što nisam uradila do sada. Da. Da. Eto, to je neki, to su ti neki talenti koje u stvari do kraja nisam pokazala i iskazala. Ja verujem da ćeš imati priliku. Nadam se. Ja verujem da ćeš imati priliku zato što je život ipak dugačak i imat ćeš vremena da sve to uradiš. Možda je to kad budeš starija. Što da ne? Vidjet ćemo, da će Bog. Jel pratiš neki podcast? Ne. Ne. Ja slušam Ester Perel, ali ne, koga briga. Koga to me to niko ne gleda. Kao ja sad ide u montaži upitnik iznad glave. Kao Ester Perel. Aj molim te, previše stranih reči, gasi. Da. Ne, nju slušam na ovom, ono, kako iPhone ima podcast, ona i to, pa tu ona ima svoje te govore. Aha, aha. Nju volim da slušam, ona je meni sjajna i pročitala sam njene dve knjige, tako da posle tog čitanja knjiga sam počela da je slušam i mislim da je sjajna, da je baš onako ekspert za međuljudske odnose, a pogotovo za emotivne i ljubavne. Da. Da nisi u javnom poslu, čime bi se bavila? Mm-hmm. Znaš kada nemam ni ideju. Nemam ni ideju. Nemam ni ideju. Pa to je žena stvorena za javni posao i to je to.
Verovatno bih imala neki svoj biznis, mislim, na primjer. Radila u školi, u prosvjeti. Ne bih, ne bih živaca, ja baš puno. Ja dvaj za svoju decu. Šalim se. Verovatno bih imala neki svoj biznis, nešto, znaš, verovatno već bi se usmerila na neku temu koja me interesuje, pa bi to nešto gradila i bila, imam dobre te organizacione sposobnosti, znaš, i mislim da bi to dobro izgurala taj neki svoj, mislim da bi tako nešto imala svoje. Drago mi je, zato što stvarno ja nekako uvek na društvenim mrežama volim da propagiram da ljudi trebaju da rade. Naravno. Nemamo ništa protiv time što je muž, na primjer, jako sposoban i ostvario nešto. Ne pričamo o tvojom mužu, da. Nego ne pričamo o tvojom, ali tvoj je sposoban i poslovan čovjek. I to već smo na početku rekli, čovjek nije iz javnog posla i nema potrebe da se uopće spominje. I to, ali generalno, kada nađu devojka, kada nađe momka ili verenika i to, ok, on je sposoban, zaradio je neki novac, ima neki biznis, zašto ti sediš kući ko neka... Ali zato što uopšte se ne radi o, sad na primjer, tvoj muškarac je zaradio i ostvario se i naputuje da se stalno još više ostvaruje, ali gde je tu tvoje ispunjenje u duši, znaš, ja zato i volim da radim i da stvaram i da gradim i da nižem uspehe, da imam i neuspehe koji su isto deo puta, zato što si, to je, ti si onda živ, ti osjećaš svoje, i telo, i dušu, i sreću zbog svog postignuća, i tugu možda kada ti nešto ne uspe, to je tvoje samo, to nema veze sa, ne mogu ja svoje iskustvo tebi daći. Da. Ali to ti gradi za život i za, uopšte nije samo posao, tebe te sve situacije grade kao osobu koja... postaješ i prenosiš i na svoju porodicu, i na svoje decu, i na svoje prijatelje. Ne mogu da shvatim. Meni je toliko mi je dosadno kad ne radim, da ne znam. Znaš kad kažu, da, kako možda ti bude... Zato što radiš bio 14 godina. Da, ali mi je dosadno na način, sad kad kažem, naravno ti prija nekad relaksacija, odmor, sve to, nisam ja onaj tip kao sad, ono, ide do, ono, sagorevanja i da te, ono, skupe i... sastave pa idi ono natrag na bojno polje, ne mislim na to, treba se naravno, ja obožem, izuzetno uživam u svim ovim ovoplanetarnim zadovoljstvima, stvarno, ali kako kažem, nemojte, mislim, pa nemojte sedeti kod kuće, da, toliko to... ima toga lepog što bi moglo se uradi, ali čak i ako neko nešto, ono, angažuj se za neke humanitarne stvari, idi skupljaj, imaj obaveze, garderobu, hranu, nekoj porodici, pomozi nešto, samo imaj svoje. Da. Angažuj ali zar nije lepše kada se pojaviš negdje sa tim svojim ostvarenim suprugom, da i on kaže, ovo je moja žena, ona se bavi sa tim i tim, a ne kao ovo je moja žena i stavljamo tu tačku, ona je samo moja žena i to je to, nema zanimanja. Ali to je zato što radiš od 14. godine. Ali zavisi, znaš šta, imaš ti različitih ljudi, šta je percepcija uspeha, to je za početak pitanje. Nije nam svima ista percepcija uspeha, nekima je veliki uspeh u životu da nađu bogatog supruga ili bogatu ženu i da kao su to time sve rešili i oni ako je to njima namera, ako u tome uspeju, šta su oni? Uspešni, je li tako? Pa jeste. Pa u svojoj glavi da. Pa jer to je teorija. Pa to ti upravo govorim, šta je uspeh? Da. Znači, za mene je uspeh ako ti imaš neki cilj ili više ciljeva pa sugerišeš da tako želiš da izgleda tvoj život i uspeš u svojoj nameri i dođeš do tog cilja, ti si uspešan. E sad zavisi koji su ciljevi. Šta je kome? Šta su, Da. Nekome najveći cilj na svetu da bude, otko znam, prvi u narkokartelu, mislim. Da. Onako dođe do tamo, uspeo je. Da, svakako. Nekom je najveći cilj da izgura mjesec dana, a da mu ostane sa strane još 3000 dinara za sljedeći mjesec da prenese nekima. Tamo. Gasi. Nekima nam je najveći cilj. I onako uspio tome. Jesi znala da ćeš mi platiš gostovanje? Koliko to košta?
Pa moram i ja od nečeg da živim. Nisam ponela. Jer imam 3000 dinara kao do plate. Nisam ponela. Pa daću ti na kraju meseca. Ne bi sada da potrošiš. Da, ne bi sada. Čuvaš mi pare. Čuvam ti pare. Šalim se. Naravno da si sposobna. To si i dokazala. Prosto toliko godina radiš. Nisi se kao... Ali iskreno, u to vreme kada si bila klinka, pa kao Zvezde Granda, pa Pernose, bila si profil, verovatno u 90%, evo je ova, uda se za fudbalera i čao. Da. Nema nje, gasi sve, nestaje, to je bio njen cilj. A evo, pokazala si da nije to tvoj cilj, udala si se lepo, imaš decu i sve uživaš u životu i dalje radiš. Naravno, znači, i radiš više. Znači, nisi nečija žena u medijima, nego si svoja žena sama za sebe. Biti sam i svoj Bravo, lepu poruku je... šalješ mladima. Što mi se nadam dopada. Se. Nadam kao, se. Nada se. Šta je kome lepa Nakon poruka? Nakon ovog podcasta. Šta je kome lepa poruka? Da, to je isto stvar percepcije. Čitaćemo u komentarima. Kao, čitaćemo jo, u komentarima. Da li ima neki jako veliki projekat koji si odbila u svojoj karijeri, a gde je bilo dosta novca ponuđeno, nešto jako interesantno, ali ti nešto tu ništa imala i reka, ne, ja ovo neću da radim. Odbila sam da nastavim da vodim Zvezde Granda, iako je to Saša želeo da ja nakon prve sezone trebalo je sama to da vodim, ali ja sam odbila zato što sam ja jako želela da se posvetim svom albumu i toj karijeri pevačkoj. Da, a on je nekako mislio da bi to moglo ići paralelno, ja nisam to želela. Pa kako bi to želela? Nisam to želela i mislila sam da nije izvodljivo. Da sam možda drugačije odabrala, ko zna šta bi danas bilo. Je ti žao što si odbila sad? Mislim, sad nije ostarena se, ali u tom momentu, posle godinu dana, jesi pomisao, Bože, koja pa sam budala. Pa znaš šta, ne, nisam posle godinu dana, nisam se ni razmišljala o tome do nedavno. Uopšte nisam u tome razmišljala. U svom sebi, svom životu do nedavno, dok nisam napunila 37 godina, pa malo te stignu neke teme koje se tako ostavlja unazad. Ne, ne kajem se što sam donela tu odluku, samo kada pogledamo da se danas ipak bavim voditeljskim poslom, a ne pevanjem, hoću kažem, pitanje je da li ipak trebalo da se usmerim samo u tom pravcu. Da. A opet onda bi mi bilo žao što nisam ni probala pevanje. I nikad ne bi znala. Pa da, ti nisi ni probala. Imaš CD kao i to je to. Imala si malo nastupa, nešto? Išla sam dugo, jednu godinu i po dana sam išla, svakog vikenda sam imala nastupe. Ala sam živela! Je li to najbolji period? Pa da. Pa da, pa mlada, živim s tatom i mamom. A puna love? Kaplje samo. Čuj puna. Ja drugarica, ma idemo, tu idemo po centru Novog Sada. Ja šta kupim sebi, kupim i njima. Idemo Velepo. U grad, idemo na ručak, idemo na večer. One devojke živele ono kao, ono, kašika u medijumu od mog posla. Sjajno, mislim, sjajno. Si, kako ću kažem, opet bi to uradila na taj način. Da. Jer nam je stvarno taj jedan period bio prelep. Jako je značilo što sam ja imala novca za naše druženje, u smislu jer smo stvarno mnogo uživale u tome svemu. E, ali vidiš kako je to super, ti si to sve kao mlada iskusila, došao u neke godine i sad je to tako mir, imaš posjeći, ideš kući, vamo to. Koliko je to dobro da se ispucaš nego da sad sa 37 godina, sada da to kreneš, pa kao odjednom neka silna lova, slava i sve, kako bi se sad ljudi ponašali? Kako bi se sad ponašalo? Je bi bilo gore, možda? Sada, bilo, da, u mom slučaju bi bilo gore. Tog novca, ko tada da sam tako zarađivala, to bi danas naravno bilo sve duplo, jel duplo, tako? I ako i ne i više, troduplo, da. Da. Tačno znam jako lepo kako bih šla, ne primi ništa. Išla bih mnogo češće na put sa suprugom i na put sa suprugom i decom i na put sa parovima kojima se mi družimo. Ono, mislim da bi na putovanja i na dobre restorane, lepa vina, na to bi trošila. Predivno. Ja bih baš jako lepo znala da sam pa milijarder. Kao milioner već. Da, Mane, bi malo lepo, mi je. Lepo bi rasporedila ja novac. Ja bi tako lepo živela. Meni je toliko žao kad neki ljudi imaju novac i tamo samo tako trče za još. I dani im se pretvore u vijanju te šargarepe.
a u stvari nikad sa svojim novcem ne iskuse čare života. I ja obožavam kad neko ima novca i što kaže ono, živi ga. Živi, na maks. E, što bi se rekao, na maks. To mi je. Meni to isto prelepo. I ja, na primer... Putuješ, jedeš, kupuješ, znaš ono, jel imaš, živi, treba da proživiš. I meni je to skroz, ja na primer isto tako na mrežama, da li domaći ljudi, mislim domaći, sad kod domaće životinje, da li naši odavde ili preko strani, da i divlje, divlje životinje, stranci, kad vidim tako da stvarno ljudi kao, mada šta je merodavno na mrežama, da li neko ima novce ili ne, ali nema veze, neka kao zažmurimo na sve to i vidimo to, ja uživam, uživam da pratim te profile kad vidim ljudi, pogotovo kad su naši, pa na srpskom mi se lepo predstave, i to kad je nekako kao približnije nama, kad vidim te restorane, ja se topim kod sam ja tamo, uživam, ja toliko volim kada ljudima lepo uživam. Da, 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 meni je potpuno nejasno da ljudi drugim ljudima zavide na nečemu kao, ima više, da, zavidi. Ako imaju ovi više ili kao sad ovaj, znaš, pa što zavidiš, nek, samo nek su svi srećni, nek je svima lepo. Meni je predivno kad vidim da ljudi uživaju. Da, uživam ja što je njima lepo. Sad te gledam ovako dok pričamo, verujem da mnoge žene interese, ovo je sad ono kliše pitanje, ali stvarno, ti si meni nekako ista. Da. Znači, toliko godine postojiš, ista si. Da. I stvarno jako lepa i negovana, da, i to. Jel to ima kao sad puno nekog truda ili si prosto tako genetski? Mislim, nema puno truda. Nema puno truda zato što... Lepa na mamu, prvo, to je to. Da, stvarno moja mama je prelepa žena. Prvo, ok, menjam se naravno, ali dalje je to moja iskrivljena percepcija. Ja sam sebi sad lepša. Da, da, ali si u principu ista. Kao nisi ti sad nešto, ne znam, nija šta radila na licu, na sebi. Ne, nisam, ja ništa nisam radila od estetskih korekcija na licu. Imam jednu jedinu estetsku korekciju koju sam uradila pre, sad već ima godinu i po dana. Na licu ništa nikad nisam radila, ono što radim na svakih 6 ili 8 meseci, čak je i to vrlo umereno, je botoks čela, i to radim samo isključivo jer sam shvatila na kameri kad radim, evo sad mi je na primjer popustilo. Vidim. O, vidiš, pa to ti kažem, vidim, zato što da, se da, popustilo i to se odmah, i tu krene da se urezuje puder i tako dalje, i stvarno na kameri izgledaš mnogo starije nego što i uživo izgledaš sa tom teškom šminkom, i to je razlog što sam to počela da radim, tako da idem utorak. Uhvatio sam te pre botoksa. Da, da, jesi. Ali to je, znaš sad, imaš li ljudi koji ne bi izašli iz kuće, znaš sad bi ti rekli, ej, vidimo se u emisiji za 13, ma briga me, ja sam takva kakva jesam, mogu biti bolja, da, uvek, ali to sam što sam, ono, uzmi ili ostavi, nekom sam lepa, nekom nisam lepa, svaku imam pravo, ali mene to ne vređa, kako ti obas, mene vređa nevaspitanje, nekultura, i kad neko ima tendenciozno želju i nameru da te povredi, da te ponizi ili da te omalovažava. Tu sam vrlo onako umelavić taj da proradi u meni. Ali mi kažeš jednostavno, ti se meni ne dopadaš, ne dopada mi se nikako, izgledaš li kako se ponoš, voži, okej. Okay. Ali da govoriš ružne reči i da me ponižavaš, to ne može. A kada si došla na RT Vojvodinu sa toliko iskustva svog pre toga radnog, je li bilo kao... Jeste. Da, ja sam kao, sad ja već to govorim kolegama, sad smo dobri, pa da, znaš, da, da. Kao, i ova nam je ona je baš bila kao, o, evo je, samo neke znaš, to mi je fenomenalno, znaš, kao, čim si doteran, odmah si glup, znaš, to mi je, znači, kao, a zašto ne možemo da budemo, ono, mudri, pametni, elokventni, sposobni, ako smo i doterani, znaš, zašto nužno, ako lepo izgledaš, si odmah, kao ono, pričaju u ofisu, ti uđeš, oni si ćute. Ne, znaš što sam ja počela da radim? Da stojim kod vrata i slušam. Shvatim ja da opočnu oni da izlaze iz redakcije kao na push pauzu. I ko je tema? A ja ne pušim. Ko je tema? Ko nije tu? Ima da propušim. Idem ja. Idem ja. I ja došla na push pauzu, kažem, Jana, ti ne pušiš. Zapalit ću. Ima neko cigaru. Kaže oni, a otkud sad ti, ja kažem, slušajte, dragi kolege, ja sam shvatila, ko nije tu, vi njega ogovarate. Ja sam sad tu. I onda to. Ja daš tako držim i ne radim to. Da, da, i onda da, oni kao, dobro, je najkao, ok, možda olaziti, ali, znaš, nemoj nam trošiti cigare otprilike, da, kad mi ne pušiš, ovaj, nećemo te ogovarati. Jo, tako da, da, znaš šta, trebalo je vremena da uvide i shvate da su imali predrasudu, većina njih.
Da, pa što je normalno. A stvarno sad bih rekla da imam jako, jako lepe odnose sa pa, većinom ljudi na televiziji. Ne, po sve u stvari neko s kim nemam lepe odnose. Si bolje slažeš sa ženama ili muškarcima? Podjednako bih rekla. Podjednako, da. A inače u životu me pitaš? Generalno, i na poslu i ovako. Sa muškarcima. Sa muškarcima. Mm-hmm. Eto, uglavnom i oni su zanimljiviji mnogo. Žene uvek vole da osude muškarce. Ne. Jao, ili kad vidim na mrežama, jao, kao, ne dozvoli da ti pokloni jedan cvet za osim mat, treba ti poklanja svaki dan i tako ta neka smaranja i to. Pa dobro što ima veze, možda neko nije kreativan, predobar, ja ne ume, nije to ni pokazatelj za nešto. Ja se bolje slažem s muškarcima od uvek i vi ste meni mnogo interesantniji i mnogo bolje razgovaram s vama i više me zanima šta imate da kažete. Naprimjer, sa ženama imam situaciju da su stvarno retke koje me impresioniraju i koje volim da slušam, koje su mi duhovite, koje su mi zabavne, one su retke, postoje, a muškarci nekako mnogo vas je više da mi legnete. Da, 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 da. I brže da mi legnete. Tako da ja muški rod obožavam i uopšte to što si spominjao, to kako žene osuđuju muškarce danas, znaš, ja uopšte ne volim i kad krene uopšte u što sam rekla 30 puta uopšte, kad krene u smeru da sad mi smo savršene, vi ste kreteni, na što to liči? Na što to liči? Prvo, uopšte nisu sve žene savršene, ima ozbiljno dijagnoza nedobrih žena. Da. Isto tako ima i muškaraca koji nisu sjajni, ali ima toliko sjajnih muškaraca. Znači, muški rod je predivan i vi ste toliko meni divni i s vama treba lepo znati. Mislim, mi smo bića i muškarci i žene, mi svi faktički za svih naših odnosa, svega mi tražimo svi ljubav i tu neku toplinu. I sad, kad imaš jednog oholog, ledenog muškarca koji tako, znači, ajde malo samo vodi računa o tom čoveku, budi nežna. Da, da. Znaš, ono, nemoj mu zvocati, nemoj ga drndati, nemoj ga maltretirati, zašto si stavio čarape na pod, podigni čarapu, ono, i nemoj ni spomenuti. Znaš, tu su meni te stvari, znaš, kad žene drame kao, da. Nije spustio dasku na WC, i... Pa? Uđeš i spustiš je i obaviš. Mislim, šta da, je, znaš, da, kao, da. Zašto ti odlazi energija da ti sad njemu prvo objasniš 10 minuta, on si isključio na 30. sekundi od početka, samo vidio ovako kako otvaraš, ne čujete, i onda ćeš opet otići i spustiti je. Znaš, mislim, to su naravno... Slažem se i ovo si baš lepo rekla. Banalni primjeri. Uvijek kao žene su... Ne. Da, a muškarci su uvijek to kao nešto negativno. Što... Ja branim muškarce. Bravo. Muškarci su sjajni. Ja obožavam muškarce. Bravo. Vi ste divna bića i vama treba ljubavi, topline, pažnje i nežnosti i kada se Bože, tako ponaša prema vama. Bože, tvoj muž ovo kad gleda, kaže, jeste, to je ta moja žena, divna, predivna, i ona je zaista takva, kao, ono, topi se. A kada će se ti tako ponašati pre meni, znaš, kada si pričala kod kokija? Ne, lažni, ima lažni, da, kao da. YouTube nalog i piše komentar, ova laže. Da. A ja sama sebi onda napravim, pa se borim s njim tamo, na komentarima. Ne, stvarno, ovo pričam iz iskustva, zato što sam ja tako praktikujem u svojoj kući i stvarno je, kad kreneš tim putem i da se tako ophodiš prema osobi koju voliš, vratit će ti se, mislim. Pa uvijek se vrati. Da. Dobro se dobrim vraća. Da, ali naravno, sada da ne... Ima raznih ljudi, raznih ponašanja. Svi su različni. Ja, znači, ne govorim ovde da bi mi sad trebalo nekoga da mu prosipamo, ne znam, ono, latice od ruža crvene pred njegov put i da, ono, ga kujemo u zvezdi, sve to da se on grozno ponaša prema nama. Znaš, i sad, ne znam, uzme i nasilje neko, ne, ni slučajno, odmah da se razumemo. Da. Ja pričam o nekim... Normalnim odnosima i normalnim stvarima. Korektnim, lepim ljudskim odnosima, samo da bi taj odnos mogao da bude još lepši. Da, lepo si ovo rekla. Da. Znaš šta me također interesuje? Da li bi ti meni dala neki savjet u smislu voditeljskog posla, jer je ovo generalno voditeljski posao, da li ne samo meni, nego generalno meni se naravno obraćaš, ali generalno voditeljima koji sada počinju da rade i koji već rade, a ne rade to dobro, šta je onako tvoj savjet sa tolikim iskustvom?
priprema jako dobra mora biti pred emisiju, zato što kada si dobro pripremljen, tad ti je lako i da budeš spontan. Jer kada ti držiš informacije i kada raspolažeš njima, ti lako možeš da si igraš između toga svega, ali uvek možeš da se vratiš na ono čime si informisan. Znači, da. priprema najvažnije. Jer onda, eto, onda budeš ti relaksiran pred kamerom. Kao ide sledeća strana, šalim se. Pa ja sam puno pitanja pripremio, svakako za tebe. I šta bi ja jako voleo da ti meni postaviš pitanje? Da ja tebi nevezano sad kao za voditeljski posao, nego generalno, šta bi ti mene pitala? Jesam i ja isto zvezda. Pa za mene si ti jedna od boljih stvari na tom Instagramu, stvarno. Da počnem da plaćam. Pa stvari, čuj stvari. Ja ne plaćam. Idemo iz početka. Pohvali za Kokija. Test. 50 evra. Drugi put. Dakle, za mene si ti na Instagramu stvarno osveženje i volim da pratim tvoje storije, zato što su mi nekako životni, nemaš ti tu nešto da si ti sad tu napred kao smislio, pa ću ja sad da se snimam, pa to je to tako sve namontirano, nego znaš, kažem ti, ona iz automobila i kad imaš drame. One drame, to ljudi to obožavaju. Da, drame iz automobila. E sad kreće, da. Kreće drama. Da. A Krišet. Pitanje koje bih ja tebi postavila je... Znaj da sve može da se iseče. Pazi šta pitaš. Da li si srećan? Pa ja ću ti kratko i jasno reći da. Srećan sam. Smatram da sam ostvaren i... Ostvarena i srećna osoba. Eto, što je stvarno retko. Naravno, zato sam ti postavila to pitanje, jer... Koje uvek mogu da se promene, ali... Kada sve ovako zaokružimo, srećan sam. I misli da se to čak na mrežama i primeti. I imam još jedno pitanje s tebe. Živni sam. Kada bi morao da odabereš do kraja života samo jedan specijalitet ili hranu kao jednu namirnicu ili specijalitet, znači može da se, može i kompletni obrok, a? Šta bi to bilo, a da možeš da jedeš svaki dan do kraja života samo to? Pa izabro bi picu. Picu? Picu bi izabrao zato što tu možeš da kao minjaš kao sastojke. A ne, jednu mora. A na primjer, pa ako je kapričoza, pa da, mogu. Tu imam testo koje obožavam, imam meso, što realno obožavam. Proteini, masti. Ima malo, da, ima sira koji obožavam, povrća, ćao. Da. To je to, picu. Picu, dobro. To mi naj... Ja bi ćevape. A ti? Ćevape. Ćevape? Pa je, mogu, ali picu. Ćevape s kajmakom i u ono, u onoj somunu. Ja ni iskreno, već 30 dana. Isto, ništa mi ne govori, 2 kile sam skinula za nedelju dana. Dve kile? Pa dobro, ćevape mogu. Pa dobro, to ti, ćevapi mogu, ali bez somuna, malo čapneš. Ja malo uzmeš. Ćevape, ne mogu. Ne, ja ako uzmem malo, to uzet ću sutra još malo i prega. Kod mene, znači, nema umerenosti i balansa kad sam na ishrani. Ili sam na ishrani, ili nisam, jer to ja kao ješću umereno, za 2 dana je više neumereno. Da. Ja ili... Eto, to su te životne drame. To su te životne drame. Mi koji znamo to vodimo. I koji smo skloni da se ugojimo brzo. Da, da. A znači, volimo. I da kuvamo i da spremamo. Kako ja volim. Ja sam bio i kod tebe gost, kuva sam čoveč. Jesi, da, bio sam i u Mustrama. Moramo to ponoviti. Nešto. Ili ima to i dalje? Mustra ne, ne ide ta emisija. Radila sam sad neki serijal sa kuvanjem, 260 epizoda. Ludi. To je kratka forma, to isto ide na RTV-u. Ali možemo uvek nešto snimiti, što da ne. Da. Možda nekada ovako da se snimimo, pa da. U nekoj kuhinjici nešto, što. Što da ne. Pa da. Jel imaš ti sama sebi da postaviš pitanje neko koje te niko nikad nije pitao i želiš da kažeš sad, mada su, ako tebe nisu pitali, ne znam. Pa pravo da ti kažem, baš ima dosta pitanja, na primjer, odnosno... Teme mi ne ubodu često, zato što ja stvarno mogu da pričam dosta, na primjer, tako o međuljudskim odnosima, o životu, o nekim percepcijama. Ti stvari treba da budeš HR u nekoj firmi. Da, da. Da. To, life coach. E, na primjer, mogu mnogo o tome da pričam, a retko ko je nešto zainteresovan da to sluša, znaš, sam neki tako brzi odgovori, neka žuta pitanja, znaš, kao, evo, pravi, gledaš ovo, je lovo, ima da te pišem, da imamo temu tu koja ima da pričaš sat vremena ovde na temu tu koju ti želiš, jer je to jako interesantno, ti međuljudski odnosi, ja bi se jako uključio u to sa tobom, da. Tako da evo, imaćemo priliku. E, znam, znaš šta mi je juče palo na pamet? Šta? Juče, negde oko ponoći.
Jutros. Juče. Negde oko, e da. Palo mi je na pamet, ima jedna stvar za koju bi se stvarno možda angažovala, ne da kažemo politički, ali bih voljela da se taj zakon sprovede. I uopšte ni ne znam koji je put, ali taj zakon, znači to je nešto što kod mene budi strast da bi voljela da se taj zakon sprovede. Koji? A to je da se u svim osnovnim i srednjim školama uvedu ometači za mobilni telefon. Bra, sjajno. Ja bi prvi podržao. A čekaj, zašto da ne? Ako imamo na fakultetima ometače, zašto da ne? Što ne bi u školama? Šta tačno, šta će tačno deci telefon u vreme nastave i na časovima? Šta da snimaju TikTokove, šta? Da, bravo, ovo mi se dobro. Nema više ni konflikta sa nastavnicom, ništa, lepo ima ometač. Ukoliko imamo neku kriznu situaciju ili nešto, fiksnim telefonom, ne, pozove da, se roditelj. Kako smo mi pre, pa nisam pa imao eto, telefon. Pa da, čim izađeš iz škole si dostupan, znači mogu roditelji da te sačekaju, pozovu, ako te čekaju ispred škole ili nešto tako, za vreme nastave u okviru prostorije škole nema signala. Ovo nisam do sad čuo da je iko predložio. Evo ja predlažem. Evo, kamera ova, kako ovo da se zapisa, ako neko preuzme ovu ideju, lova ide tebi. Kako da zovem stranku? Da, mi! Ja ću podržati. Koki! Koki! Ko mi. Sjajno, ovo mi se baš dopada. Da, eto, to sam ti sad rekla, juče sam o tome razmišljala. Bravo, da, bravo, nije mi to palo na pamet, ali ovo je stvarno toliko dobra ideja da. I realno. Bila mi je baš i gošća pre neki dan u studiju sa kojom sam razgovarala na temu da prvaci 8 od 10 imaju poremeće u govoru pri upisu u prvi razred. 8 od 10. Sve zbog toga što im se guraju telefoni od ono, druge godine života da jedu uz crtani, naš mame i tate, evo ti, ajde. I sad će ti ovo, taman. Tako to. E, sve zbog toga. Pa da, i da se nadovežem sad ovo što si rekla, ja ono na poslu kompjuter, telefon, kući, sve nekako ovako, ja pisao ovo, ljudi, tipa zaboravio da pišem. Mm-hmm. Bukvalno, ne da sam zaboravio da pišem, nego pišem, pa vidim da sam... Napravo, si mi oni što sam radio, ne nego promašim kao slovo u reči. Aha. Lupam, znaš, ono, zanimljivost, pa nema na... Da. Znaš, kao je ti normalan. Ali... Ja kažem, Bože, rekao, zato što ne pišemo. Ne znam, realno, ajde, ovaj posao i ti sigurno zapišeš da imaš da, pišem, taj neki da. Kostur za emisiju, pa tako i ali generalno svakodnevno mi ne treba pisanje, nažalost. Ne, stvarno mislim da bi mi trebalo, upravo to što sam ti rekla sa tim Instagram koji sam obrisala, to što volim da odem nekad u prirodu, moramo se malo vraćati sebi. Da, jer da, to da, kad te zavrtite, i savremena tehnologija i taj životni stil, samo to kad krenete zavrti, kad upadneš u tu mašineriju, jako je teško da izađeš iz toga. Da. Obuzme te i nisi ni svestan koliko te transformisalo, odnosno deformisalo. Da, slažem se. Da. Možda ćemo se nekad vratiti prirodi i čoveku. Da, znaš šta, nisam ja sad ono kao idemo svaki dan grlimo drveće i sve to, ja nisam taj tip stvarno, okay, i poštujem ko to radi, ja još nisam stigla na taj nivo da potpuno mogu to da doživim. Ko doživljava divno, ali kao je samo malo, ja ne kažem, treba sad potpuno da nemo, ja prva koristim svakodnevno telefon, potreban mi je, mislim, da, za posao da. I za komunikaciju, ali je malo, samo kad vidiš da si previše otišao, sam se malo vrati se malo, opet ćeš ti na staro, ali malo se samo vraćaj, da. Jer kad odeš tamo, doviđenja. E, a deca nam jako odlaze u to, oni nisu svesni da, da mogu da... prekidaju taj ciklus i sve to je samo, mislim, će oni otići, do, to ono, to. Metavers će biti njihov život, to je to. Bukvalno. Što je prestrašno, jer ne može emoji zagrlja da zameni pravi zagrlj. Nikako. Zagrlit ćemo se ti, Ana, kaj da im pokažemo već. Kako se grlji. Kao to. Zagrlit ćemo se na kraju. Da im pokažemo kako ustali tebe ljudi da se grle i da je to toliko lepo. I ovo se sad i ne čuje možda što pričamo, ali da. Zagrlili smo se da pokažemo ljudima koliko je to zaista lepo i koliko ljudi treba da se grle. Drago mi je što sam se družio i ti ja, kažem, znamo se već dugo godina da. I milion puta smo pričali, časkali, pili kafu, izlazili. Da, bilo i toga. Bilo kad je? Smo dobili svi COVID posle izlaza. Taju Bože.
I to je bila. I bili u izolaciji, neki iz društva bili u bolnici. Da. Nažalost. Da. Hoću da kažem da mi bi ovako satima mogli da, da pričamo, jer smo oboje pričljivi i to. Hvala ti što si bila moj gost danas. Bilo mi jako prijatno sa tobom. Uvijek sam smatrao da si ta uspešna, jaka, 20 godina radiš, postojiš sve, ja to jako volim, ja se, ono što sam rekao, topim se na to. Wow. I bravo, svaka čast, želim ti da tako nastaviš, da ostvariš te svoje velike planove, ciljeve i sve te neke želje koje si generalno imala, da ih stvarno ostvariš, ja verujem da hoćeš. I da nas obavestiš o svemu tome. Brzo je prošlo ovih sat i pol koliko bilo pričamo. Bilo mi je baš ugodno. Bilo je Znaš jako. Znaš šta, ovo je samo nezgodno, kad si tako opušten sa nekim u razgovoru, možda sam sad tako izgovorila neke stvari koje nisam bila ni svesna. Pa nisi, bila si. Sad, kad sam nešto rekla, valjda nisam. Nisi. Praštajte. Praštajte. Hvala ti, da. Nisi čak ni otpevala ništa za kraj. Šta da ti otpeva? Pa otpevi neku svoju pesmu. Moju pesmu. Refren. Što moj omiljen? Naivno. Naivna, naivna, ja bit ću samo za tebe. Ne skidaj mi zvezde s neba, nema za to potrebe. Ja ću biti naivna, bit ću samo da mi usne poljubiš. Luda sam, luda za tobom, zar to ne vidiš? Bravo, bravo, bravo. Ja se sad kao skidam mikrofon, kreće nastup. Molim vas. To je to. Hvala ti još jednom. Hvala vam što ste pratili Gradski podcast sa Kokijem. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pratite YouTube, subscribe, komentare. Pišite vaše želje, predloge. Ja to uvijek volim da čitam. I vaše komentare i sve ono što vas interese. Hvala vam još jednom. Hvala tebi. Ćao, hvala tebi puno. Ćao.